su da ste dobro, dobrodošli u moj novi video. Danas snimamo The Best of Beauty and Makeup 2022. Izvukla sam ovdje od svakog, šta mi je sa vokabularom, svake stvari, dakle po moju najomiljeniju, odnosno ne najomiljeniju, nego tu koju sam najviše koristila u 2022. Znači imamo jedan bronzer, jedan puder, nebitno. Vidjet ćete već kako funkcioniš ovaj video. Ali sam ubacila i skincare. Pošto je bilo stvarno nekih dobrih proizvoda i neke vučem još od prošle, pretprošle godine, ali prebacila sam se dosta na Biologique, tako da ćete da vidite. Pričala sam o tim proizvodima milijun puta, ali nisu svi Biologique. Tako da, ostanite sa mnom. Krećemo od proizvoda, dakle, ovo mi je treća ili četvrta bočica. U pitanju je Drunk Elephant Jelly Cleanser Purify Plus Dissolve. Ono što ovaj cleanser radi jeste bukvalno vam očisti lice od svih prljavština, od šminke, ne ostane jedna tačkica na licu i tako se nekako osjećate čisto, da ne mogu da vam objasnim. Dakle, ja ovo koristim i za skidanje šminke i kao cleanser kad nemam ništa, dakle, apsolutno je nebitno. Probala sam bila nešto drugo, lice mi je momentalno buknulo jer ovog nisam imala, tako da sam otrčala i kupila ovu bočicu koja je bila četvrta bočica po redu. Tako da, imate ga kod nas u Sephori, stvarno savršen, savršen proizvod, ne mogu ga dovoljno nahvaliti. Zatim imamo tonik, odnosno toner. U pitanju je REN Ready Steady Glow. Ovo je isto moja, bog te pita koja bočica, dakle sigurno sam više od 4 potrošila ove, evo, opet ga skoro i nema. Ja ne mogu da vam objasnim kako se vama lice sija od ovoga, koliko čisti lice. Jednostavno, od svih tonera koje sam u životu probala, na ovom sam se najviše zadržala i bukvalno ga ne bi menjala ni za šta. Koristim i Biologique-ov P50, ali mnogo više volim ovaj. Tako da, kad bi neko morao da mi stavi ta dva, ja bih izabrala ovaj, iako se ja kunem u Biologique kozmetiku, jednostavno ovom toneru nema zamene. Ne znam ni kako sam ga otkrila, mislim da mi ga je Sephora poslala u nekom PR paketu davno i da sam jednostavno od tad samo nastavila da ga kupujem. Oduševila sam se, onda sam vidjela i mnogi influencere da su pričali o njemu i svi su prezadovoljni, tako da ako ste u potrazi za tonerom, ova bebica ovo se zove. On je negde oko 3 i nešto hiljade, ovaj cleanser je, ja mislim, isto oko 3 i nešto. Zatim idemo na kremu za lice. U pitanju je, pogađajte, Dermo Purifiante Biologique. Najbolja krema ako imate nestručnu kožu, odnosno da vam i dalje imate tendenciju da vam iskaču bubuljice i sad po redu. Jednostavno čisti kožu iznutra. Ja ovo koristim kao noćnu kremu. Preteška mi je ujutru. Malčice je, nije masna, ali osjećate je na licu, dakle, nije kao ono gel prozračna tekstura, jednostavno tu je. Osjećate, ima neki specifičan miris, ali ova krema je potpuno promenila moju teksturu kože, uopšte, znači, izađe meni i dalje po nešto, ali mnogo ređe nego inače, i potpuno mi se promenila koža na bolje. Ja prezadovoljna, ova krema košta negde oko 8000 dinara, možete je naći u svim salonima koji rade sa Biologique-om, ja ću ostaviti dole link od moje Danijele, naravno. Serum, ovo je novi serum, ja inače imam 6-7 različitih Biologique-ovih seruma, svi su fenomenalni, međutim, ovaj mi je nekako, iako ga koristim, ne znam koliko je sad prošlo od kad je izašao, tipa mjesec dana, manje više, nisam sigurna. Ali kolagen original, dakle, ovo je, imaju standardni njihov stari kolagen, ovo je novi, dakle, plava je bočica. Ne mogu da vam objasnim kako hidrira kožu, koliko koža bude mekša od njega i definitivno od svih tih koje koristim već dugo, ovaj mi je ostavio najveći utisak. Ako vam treba još neki, ja najviše volim placentu pored ovoga, tako da, eto, obavezno, naravno Biologique treba kupovati u skladu sa vašom kožom i treba se konsultovati sa vašim dermatologom, slash kozmetičarkom, odnosno sa stručnim licima koji rade sa Biologique-om, koji vam najbolje preporučuje preparate za vas,
ali jednostavno ovaj serum i ova krema ludilo mozga. E sad, ja znam da je ceo svet lud zavivan maskom za lice, ja iskreno nisam toliko, mislim, sviđa se meni moja koža posle vivant maske, ali prva stvar, ja ne volim te maske koje se onako zalepe na licu i ne možete da pomerate apsolutno ništa. Drugo, miris vivanta je meni jako naporan. Tako da vivant stavim jednom mesečno, na primjer. Ovu masku stavljam sigurno dva puta nedeljno, u pitanju je Vizo Elastin maska. Toliko lepo hidrira kožu, toliko vam lice bude elastičnije od nje i jednostavno kao da se preporodite. Dakle, ja umem i da prespavam sa njom, da je stavim uveče i umjesto da je skinem ja samo zaspim, ujutru se naravno umijem, ali prosto ima tu teksturu kreme i samo imate taj beli sloj na licu, dakle ne zategne vam kožu ništa i većinski ako je ostavite toliko dugo, koža je onako dosta upije, a kad je ostavite duže nego što bi trebalo ili ti ja kad zaspim sa njom, bukvalno ova, dopolje sad ovo da ne radim pošto sam našminkana, ali ovako kad istrljam lice ona se sama maltene skine. Tako da, najbolja maska ove godine. I posljednji beauty proizvod koji imam jeste, ovo sam otkrila zato što sam imala saradnju sa njima, poslali su mi paket njihovih proizvoda, međutim, ove eye patches Farmstay Black Pearl and Gold sam ubila koliko sam ih koristila, ovo nije deo naše kolaboracije, nemaju ni pojma da sam ovo okačila ovdje, odmah da znate, ali ja ove, ovo su kao maskice za ispod očiju, dakle crne, ja njih držim u frižideru da bi bile hladne i da bi mi ujutru spao otok koji prosto uvek imam. Dakle, lice mi bude maltene za tri broja veće ujutru, zašto ja sad ovo ne mogu da zatvorim. Dobro, bolje da ne diram ovo, da ne bi sve ispalivala. Uglavnom, hidrira taj deo ispod očiju i smanjuje otok, što je meni u principu najbitnije. Tako da, to je to što se tiče skincare-a. Sa ovim proizvodima jednostavno ne možete da pogrešite, to vam garantujem. Znači, ja nisam imala ni jedan ispad mog lica sa ovim proizvodima, na primjer sa Dr. Jart umivalicom, klenserom, lice mi je buknulo, znači koristila sam ga dan i po, katastrofa mi je bilo lice, tako da tada sam se brže bolje vratila na Drunk Elephant i zato generalno sve manje i manje eksperimentišem, osim kada mi stvarno neko nešto preporuči da je top notch. Šminka. Svašta ima, naravno, ali krenut ćemo od pudera. Ovaj puder sam prvi put probala, kupila sam ga u Dubaju pre tačno godinu dana u decembru, ne znam šta se ovdje prosulo, nije mi jasno, nije ni bitno. U pitanju je Kat Von D Beauty Good Apple puder. Iskreno, meni je bolje od Hudinog. Ovo je full coverage puder, bukvalno vam prekrije i tetovažu ako želite. Ja ga nanosim sa beauty blenderom. Ovo mi je, dakle, treći za godinu dana. Ja sam u boji medium 39. Nema koga nisam navajdila na ovaj puder. Dakle, svakog šminkjera gde sam svakog. Sanju make-up, Bojana i Ančicu, dakle svima koga sam ga pokazala, svi su se oduševili. Sve moje drugarice, kada su ga probale, bilo su iz fazona, to je to, kupujemo. Tako da, definitivno od tih jačih pudera, dakle nije BB krema, nije light puder, ovo je za noć, što bi se reklo, ali ga ja koristim i preko dana često, ovaj puder je moj izbor. Korektor, mislim da ovdje nema nikakvog iznenađenja, Tarte Shape Tape, Tarte je došao u Sephoru, imate i ovaj Kat Von D, imate isto kod nas. Tarte je konačno došao u Sephoru pre par meseci, ja ovaj korektor koristim godinama, moja boja je Light Medium ili Light Medium Sand ili Light Medium Natural, ili light, medium, natural, dakle, prosto sve tri mi odgovaraju, nebitno je koji imaju taj uzmem, ali jako, nemojte da uzimate, ima i, mislim da se zove creamy, taj mi se iskreno ne dopada, drugačiji je korektor, gušći je, jako lepo pokrije i naravno uvijek uzmite svetliju boju nego puder da biste dobili taj highlight efekat. Ali ako bih morala da izdvojim jedan proizvod iz svega ovoga od šminke bez kog ne mogu, to bi bio
korektor. Zatim imamo bronzer ili ti bronzer u stiku Mada. Dakle, ovaj sam izdvojila jer sam ga najviše koristila, ali njega nema kod nas, tako da sam uzela i drugi koji su mi oba bila 50-50. U pitanju je Patrick Ta bronzer duo u boji She's Chiseled. I on izgleda ovako, dakle, gore imate kremasti bronzer, a dole imate ovaj klasični u kamenu. Dakle, ja sa četkicom ovo nanesem na zone koje želim da mi budu izbronzirane, dakle, oko čela, nos, ovaj ovde deo, ispod usne, nekada i ova linija. Ali, fenomenalna boja, jako je kremast. Ovo ako ste negde preko i ako možete da nabavite, obavezno. A vi koji niste, imate drugu opciju koju ja koristim isto već godinama. Ovo mi je sigurno 5. i 6. stik. Znači, ne možete da promašite sa njim. U pitanju je Fenty Beauty u boji Truffle. Izgleda ovako, jako je lak za nanošenje, nije toliko kremast kao Patrick Ta, malo je čvršći, tako da imate precizniju mogućnost nanošenja, ali ja koristim tu najtamniju boju Truffle jer ja volim kad mi je lice izbronzirano, tako da to bi bilo to. Zatim imamo, naravno, ovo isto, ne znam koliko sam ih kupila i potrošila za života, u pitanju je Huda Beauty Setting Puder, nebitno je koju boju uzmete, znači verujte mi, Banana Bread, Pound Cake, ima neki novi, Bledo Roze, dakle sve to mu dođe na isto, naravno osim onih najtamnijih, ali ovo je najbolji puder za setovanje ikada, ne mogu da vam objasnim, znači šminka vam se ne pomeri ceo dan i jednostavno, svašta sam isprobala od svih ishajpovanih, znači preko Laura Mercier pa nadalje, pošto kao Laura Mercier je najpoznatiji setting puder bukvalno koji postoji, meni je ovaj za 100 klasa bolji. Obrve, naravno, nema iznenađenja što se tiče začešljavanja obrva, to sam radila većinu godine, Schwarzkopf got to be lepak. Ne moram dalje da komentarišem, pošto sam pričala o njemu i u ostalim videima. Drugi proizvod za obrve jeste Anastasia Beverly Hills Senka u boji Soft Brown. Mislim da ću uskoro preći na olovku, jer je preciznija, mislim, vratit ću se na olovku, ali definitivno sam ovo najviše koristila, dakle, ovu tamniju boju, pošto vidite da ih ima dve. Paleta. Nemam je dugo, ali iskreno nešto nisam sad kao previše stavljala senke ove godine. Tako da kad se sve sabere i oduzme, ovu sam najviše i koristila. U pitanju je Tartalette, koja izgleda ovako. I prelepe brown nude nijanse su unutra. Dakle, ako nemate puno paleta ili ako vam treba neka paleta za apsolutno sve prilike, ova je savršena jer imate ove svetlije boje, imate tamnije boje, vuče na tamno brown, dakle nema onih narandžastih podtonova, tako da više onako hladna paleta, fenomenalna. Jako se lepo blenda, jako je dobra pigmentacija. To je to. Što se tiče highlightera, od ovih regularnih najviše sam koristila Fenty Beauty Kilowatt Foil u ove dve. A ja sam noktima nesposobna. A i sa zubima, druže. Evo ga. Dakle, ima ova kao zlatkasta i ova svetloplava koja na licu uopšte naravno ne deluje svetloplavo, samo mu da taj neki ocijaj. Po meni je najlepši highlighter koji postoji. Međutim, pošto sam upala bila u neku fazu letos i nakon leta da ne stavljam toliko pudera, stavljala sam više korektor i kao ne setujem lice, kao ja sam sva on natural. Nije se desilo, trajalo je jako kratko, ali u tom nekom svom momentu sam otkrila ovaj Tarte Shape Tape Glow Wand, koji je ređi nego korektor i da taj prelepi ocijaj na koži, dakle nije ništa napadno, ne izgledate s ovim kao da idete u grad, dakle savršen, ne vidi se, džabi sam ga mazala, savršen je za preko dana i dakle u boji kože je i onda ima samo taj kao lagani ocijaj.
u ovo se kunem. Dakle, L'Oreal-ov Magic Touch u boji Medium Ice Brown. Ovo sam koristila za pegice cijele godine. Dakle, bukvalno sam cijele godine stavljala pegice, stavljam ih i dalje. Obožavam ovu stvar, samo morate budete jako pažljivi i kada ste pri kraju, nemojte ga koristiti, jer kada ste pri kraju i kad špricnete, bukvalno ovako direkt napravi bljup, bljup i nemate te sitne tačkice, dakle sa razdalje ne morate da ga stavljate. Fenomenalno. Svaka čast, kogod da se setio da to koristi na licu. Maskara, jedna jedina, nažalost nema je kod nas. Nisam mogla da vam dam ni jednu drugu preporuku, jer se kunem u ovu maskaru. Ovo mi je treća, četvrta, ovo sam dobila u nekom Revolve Beauty paketu nekada i samo sam nastavila da je kupujem. U pitanju je Wonder Beauty Mile High Club. Naravno da imam trenutno veštačke trepavice, tako da ne možete da vidite. Ja sam nju najviše koristila naravno za donje, ali ne razmazuje se, što je najbitnije. I crna je, razdvoji trepavice, fenomenalna. Ostavit ću link za nju jer možete da je poručite preko Revolva i ispod 50 eura, tako da vam stiže bez carine. Eyeliner Maja Berović Beauty, nemam dalje ništa da kažem, čuli ste već u jednom od prethodnih videa. Duo za usta, šalim se, nemam Carmen. Ja koja najviše na svijetu volim mate tečne karmine, nemam karmin da vam pokažem. Trenutno mi se ne sviđa ni jedan. Moj omiljeni Jeffree Star Mannequin sam potrošila, moram da ga naručim, nemam ga, tako da nemam šta da vam pokažem jer sam njega najviše koristila. Sve ostalo je sranje, iskreno. Iskreno. Ali što se olovke tiče, Aurina 12-ica i ovaj Clarinsov Lip Oil u boji 0. 5, čini mi se. Dakle, ja sam uzela ovaj malo narandžasti. Hoću da uzmem još jednu boju, ima neka honey. Ne možete vi to sad ovdje da vidite, a ja ne mogu da kvarim šminku jer imam slikanje. Ali, dakle, ulje je, nije sjaj, ne lepi se, da taj onako blagi ocije što se boje tiče. Raznorazna lip ulja sam probala, ne sviđa mi se ni jedno osim ovog. I poslednja stvar, kao ja ne koristim rumenilo, inače nisam fan rumenila, ali sam ga, kao, gledam sve devojke koje se šminkaju na TikToku sa rumenilom i fazona sam, wow, ovo je strava, ja stavim rumenilo, ja sam sebi gadna, pregadna, najgadnija, ali kao, ja se probudim svako jutro i kao, ne, danas je taj dan kada ću ja da budem sebi prelepa sa rumenilom, još uvijek se nije desilo, ali od svih rumenila koje sam probala, boja ovog mi je najlepša, u pitanju je Glow Wish, Houdin Caring Coral i izgleda ovako, dakle ova rozikasta nijansa. To je to. Sve smo povadili odavde. Dakle, s ovim proizvodima stvarno ne možete da pogrešite. Kome god sam ih preporučila, svi su bili prezadovoljni. I jednostavno, ako ste u potrazi za bilo čime novim ili jednostavno želite da trošite pare na šminku i treba vam nešto što znate da je dobro, ovo i ovo, dve moje najomiljenije stvari na svijetu, mada i bez ovoga ne mogu da živim, i bez ovoga ne mogu da živim, bez lepka za trepavice tek ne mogu da živim, bez olovke za usta nije se desilo, znači... Ova stvar fenomenalna, sve kupite, jednostavno, samo napravite spisak, uđite u Sephoru i sve kupite, jer, ali definitivno, kao, ako treba na jednu stvar da potrošite pare, dermopurifijante krema, znači, ne mogu dovoljno da je nahvalim. To bi bilo sve za ovaj video. Malo je haotičan, malo je brzinski, ali moram da idem na slikanje. Tako da, ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Ćao!